Ali moramo, moraju oni, slušaj, treba mi još jedna stolica, Žaki, ti si mi uzdala stolicu, a? Žaki? Kija, staćemo ovde, staćemo na rule, staćemo ovde. Staćemo kod flaše. Da, a šta kažem ja, Kija? To postoje. Ništa, ne, još ne govorite. Nek donesem ja kao flašu viski, a ovu pomeri flašu tamo. Pa, broj, ne ide sad. Ne ide, ne ide. Znači, sad si imamo ulazak samo. Daj tu flašu, nek se neka na šank, nek stoji. Šta? Nek Bora donosi kao čaše i flaše viski. A oni svi nek se poređuju tu kako dolaze, tako i tu stane. Pošto ću ja, ja ću snimati rulet i onda lagano vi kako ulazite, znači kako dižem kameru i tako ulazite. Dobro. Znači stavimo tu, ja idem po piće odmah, ili kako? Stavimo tu, ti odlaziš po piće, vraćaš se, u tom trenutku nazdravljamo sa Nadeždom i sa Anđelom, u tom trenutku ide rez. Posle ide ta njihova konverzacija. Znači ulazite, stajete tu za rulet, sedate kako god. Dobro. Bora donosi piće. Pa Bora odmah odlazi po piće. Znači, kao džentlmen, pokazuješ da sednu, odlaziš po piće, donosiš sada piće i daš devojkama. Dobro. Nemamo čaša dovoljno. Nazdravljate sa Anđelom, devojke nazdravljaju sa Anđelom i sa Nadeždom. Ali ja igram dok oni ulaze. I tu ide kat. Da, ti igraš. Tu igraš, da. Ona ti okreći i tako to. Stavi ove čkačupove. Kad ne broj, ti se razvijaš. A ti se nasloni na njega i ono...